Ja idem kod ćerku, bit će 10 dana, mogu da skinem masku, bit će 10 dana. Uzbuđena sam, 3 godine nije bilo kući, posle 3 godine vidit ćem jednog sina, posle 3 godine ću zagrljati spavati s njom. Prosite mi na suze, baš sam ja jaka žena, ovo je baš prepun emocija. Hvala vam što ste došli. Šestogodišnji Dejan živi sa svojom bakom. On je rođen sa cistom na mozgu, cerebralnom paralizom i srcem na pogrešnoj strani. Majku nije video godinama. Sada došli su zajedno po nju, da je vode kući na 10 dana. 3 godine. Nije video 3 godine. Kako reaguje? Puni ni spavao, pola dva, dođe mama. On je toliko skakao po kući, toliko bio veselo. Vi malo tresete? Ja sam, ne malo, tresem se cijela. Pa nisam je zagrljila, od kako je korona. Pre nekoliko meseci čuli smo njihovu priču. Borba ovog dvojca traje od Dejanovog prevremenog rođenja. Na špric smo mu davali da jede po 2 ml mlijeka. Vodili ga nedeljno 3 puta kod neonatologa u Novi Sad. Bili su sami i napušteni od svih. Više puta padne. Nisam padala, sad više puta padnem, pogotovo sad ovo posle korone i posle svega ovoga. I pogotovo sad kad smo bili na kontroli, kad su mi rekli da se ne nadam sad da će od njega da se formira ono, da će biti dobro. Novac za otkup kuće u kojoj žive je prikupljen, kao i dosta novca za Dejanovo lečenje. I dalje smo im potrebni. Posle 3 godine Milankina ćerka se osjeća dovoljno dobro da se ponovo sretne sa svojim teško bolesnim sinom. Očekali smo djedećama da budem sa sinom i sa mojom majkom. Pa mi je pružala svu podršku u svijetu. Da mi najteže bilo ono je bilo što ne. Nikad nije pokletla, uvijek se borila kao budica. A sin ti je divan? Jest. To ga baka učela. Ja od uzbuđenja sam. Lijep je, lepo ga čuva, lepo pazio njemu, lepo ga njeguje. Ja ne bih tako se sasla kao ona. Napokon su danas ponovo zajedno, makar na kratko. Kad su pomogli njima, pomogli su i meni. Mogla da mi pošalje paket, da mi kupi tablete što pijem, da mi kupi vitamine. Kako se ti osjećaš tako? Sad presrećna. Presrećna sam. Znači, stvarno sam presrećna i drago mi je što imam mamu kao što je ona. Ja se isto zahvaljujem. Ovo mi ne pamti kada sam imala najsrećnije, da kažem. Imaću 10 dana da je grlim, ljubim, da je volim. Da bude sa svojim detetom i ona, i ja sa mojim detetom i ona sa njenim detetom. Hvala vam od srca vam hvala na svemu, svim ljudima hvala, jer stvarno ne znam šta bi bilo da nije dobri ljudi, da nije vas, da nije, ja ne bi imala tih uslova ni sada da platim taksi, ni da joj ispunjavam to što je trebalo. Ja ovdje hrabra sam, ne znam dok li ću biti. Ne znam dok neću biti, ali daće Bog. Vlada će doći kraj nečega. Vlada će doći kraj nečega. Evo, krenulo je nešto leto, došla je, eto da. Imala sam strah veliki od ove korone. Umreću neće vidjeti. Umreću ona neće vidjeti, bila je u teškoj situaciji.
Denova mama napokon je kod kuće. Iako su se obe plašile kako će on na nju reagovati, Dejan nije zaboravio svoju majku. Mislim se da neće da mi priđe. To me je bio strah najveći. Ali, da kuću mu drvo. Prihvatio me posle 3 godine. I potrčao ti je, kaže potrčao ti, čekao mi, to je nešto neopisivo, ne mogu ti opisati kakav je osjećaj kad doživiš to. On se od mene nije odvajao u put. Mama, spavat ćeš sa mnom, ićemo u grad. Bitno je to 10 dana će biti tu i što kažu ljudi u ovom vremenu, ludom ovom periodu, eto da se malo posvetimo jedno nastroje jedno drugome. I mislio sam da neću ovaj dan ni dočekati. Mislim, toliko sam bila i ja posle korone, još nisam kako treba. Ne znam da će više biti kako treba u ovim mojim godinama. Ali, sad, vetar u leđa, ja sam im sve. Ne znam da se preda. Ono što je za mnoge od nas svakodnevica, za ovaj hrabri trojac je postignuće koje će pamtiti do kraja života. A to je samo da budu zajedno. Da vi niste došli na ono pravo, pravo vreme, već znamo se što kažu, propratili ste što šta sa moje strane. Hvala svim ljudima što su učinili i poslali i toliko si toga promenili mi život, da sam ja i njoj promenila život, jer sam joj mnogo hrane slala, mnogo paketa, lekove slala, mnogo vitamina slala. Zahvaljujući se tome, verujem da je to doprinjelo da sad dođe njenoj kući. Bitno mi samo da sam sa njim. Ništa drugo me ne zanima. Tako samo smo zajedno, nas dvoje i mama s nama i ništa mi više ne treba. 10 dana će brzo proći, ali Milanka, Dejan i Lana će nastaviti da veruju, jer je to jedino kako mogu, da će njihova priča na kraju imati srećan kraj.